Dobro smo započeli utakmicu, otvorili smo lepo na vreme, tri gola prvo poluvreme, mislili smo da ćemo lagano da završimo, verovatno malo su se opustili više i nažalost za malo da strepimo na kraju. Imali smo još tu još dve šanse na 4-1, još dve šanse da dokusuješ protivnika, ali ne znam, koncentracija izgleda pada igračima malo više. Dolazi po svoje, evo videli ste malo i suđenje, pogotovo drugo poluvreme, malo nervozu su uneli, sudije su unele nervozu igračima. Na očiglednih 5-6 prekršaja protivnika nisu svirani ni prekršaji, a kamoli kartoni dodeljeni. Naši igrači su u reagovanju zaradili ta tri žuta kartona ili četiri možda, ne znam, nisam siguran. Ali uglavnom sve kartone dobijamo na prigovore, naročito u gostima. Jer očigledno da neko štiti protivnički igrač od kartona, evo domaći, gostujući igrači koji su došli ovde igrali borbeno, u toliko prekršeni jedan žuti karton da nisu dobili, čak ni na kaznenom udarcu. Malo igrači su malo i rezignirani, malo je finansijska situacija malo lošija, nisu isplaćeni već dva meseca ni dinar za hranarinu. Nažalost, znate sami da smo taj budžet malo uskraćeni bili za nekih 400.000, što nas je otprilike u tom rangu i sledovalo. Nadam se da ćemo izdržati samo ovo prvenstvo u polusezonu, da možemo da dočekamo prolećni deo sa novim budžetom i malo ozbiljnim povećanjima, da prolećni deo uvek nam je bolje i da idemo u gornji deo tabela.